naša tema čilim, ali ne bilo koji čilim, već čilim koji je na Spiroćance i naš Pirot i našu Srbiju proslavio daleko van granica. Ceo svet nas poznaje po ovom našem proizvodu. Proizvodu koju je uradila obična žena, čilimarka, koju danas i mnogi školovani i najškolovaniji umetnici možda ne mogu da dostignu tu veličinu, širinu, sklapanje boja i sve ostalo. Ja sam možda zaljubljena u čilim, ali verujem da nema Spiroćanca koji to isto nije. Ovom prilikom okosnicu izložbe ovde je doneo neko ko nije Spiroćanac, neko ko živi u Nišu, ali ko jednako voli čilim kao što ga mi ovde volimo. Pozvala bih gospodina Vladimira Stanimirovića da malo kaže o tome.